Marko, ja sam, aj tako da kažem, dugo čekao jer ovo će biti prvi razgovor kad ćemo malo detaljnije ući u sve teme koje karakterišu ovaj tvoj rad ovde. Danas je 21. jul, dakle 21 dan kako se radi. Od početka do danas trebali uraditi mnogo toga, trebalo je pomeriti mnogo toga, pogledati u timu igrače koliko ih ima, tražiti nove, pa izašlo i ono da su neophodni dva bonusa i tako dalje i tako dalje. Rukovodstvo je radilo tako kako nije radilo, to je bio samo predsednik, tako da si mnoge stvari morao da radiš i sam i u konsultaciji sa njim. Kad pogledaš u ovaj 21 dan, je li Marko Vidović uspeo u svojim planovima? Vreme će da pokaže kako smo radili ovaj 21 dan i kompletan taj prelazni rok i pripremni period, na to će odgovor dati prvenstvo. Sad, to smo i znali, da je lako sad napraviti neki kvalitetan prelazni rok i da budeš već u ovom momentu zadovoljan i dobro popunjen, nije. I mi to i nismo, ali činimo sve i gledamo i probamo da uradimo najbolje moguće, da u skladu sa onim što su naše mogućnosti trenutno, a što je potražnja i što je ponuda u stvari na ovoj, kao kaže, fudbalskoj pijaci, napravimo najbolje moguće. Ono što je bitno, da smo mi za ovih 20 dana rada napravili ono što smo želeli da napravimo u smislu trenažnog procesa i tih pripremnih utakmica, i tu iskakanja nema i nije bilo. I eto, ono što ja stalno potenciram jeste da su velika većina igrača odradile sve te koji su bili od početka, naravno, tu odradili sav taj program, i da je to ono što nas čini zadovoljnim. Druga stvar je da postoji normalna grupa igrača i koji se priključuju ili koji će se tek priključiti, i možda postoji neka grupa igrača koja praktično neće proći ni pripreme, ili će ih proći u nekoj drugoj sredini pa će doći kod nas, ali to su već neki detalji. Za sad to teče onako kako smo negde i znali da će teći, kažem, trenažni proces onako maksimalno, a ove druge stvari su usputne i eto, dešavaju se iskakanja, dešavaju se neke stvari da se vi negde možda i dogovorite s igračem, da dođe do maltene realizacije, pa on promeni mišljenje ili promeni sredinu, ali to je uvek tako i toga uvek ima, i toga ima i na nekom višem nivou, tako da sve u svemu to ide nekim tokom, ali kažem, vidjet ćemo kad počne prvenstvo koliko smo napravili, da li smo dovoljno kvalitetnih stvari napravili. Radnički nije od juče bio u Srpskoj ligi, ispadao iz prve lige i vratio se ponovo u ovaj takmičarski rang koji je, mnogi kažu, nešto možda slabiji ili ne od Super lige. U prvoj ligi klub mora da se, da tako kažem, prekopča, da ima drugačiju atmosferu, drugačiji rad, možda i jači tim što se tiče ljudi koji će sarađivati s tobom. Pa u tom smislu, jesi osetio i među igračima i sve ukupno da više nismo srpskoligaši, da nećemo igrati u Pukovcu, već da nas Beograd čeka, pa sigurno 5-6 puta najmanje? Pa, prvo, tu postoji ta grupa igrača koje, 10-12 njih koji su izneli tu Srpsku ligu i koji su ostali ovde. I naravno da oni već i kroz pripremne utakmice, i pogotovo je prve dve utakmice sa Trajalom i s Radnikom, su videli i morali da vide osetnu razliku i u kvalitetu protivnika i u nekim drugim stvarima koje donosi ovaj rang takmičenja. A sigurno da Radnički nije ekipa, to smo rekli prošle godine 100 puta, koja bi trebala da igra po tim mestima malo prenavedenim, nego da bi po rejtingu i grada i kluba trebala da bude u ovom rangu takmičenja. I zato bi svi mi, počeo od onog najmlađeg igrača koji dolazi od 16-17 godina, pa do ovih najiskusnijih, i normalno do nas koji radimo u struci, rukovodstva kluba, trebali napravimo jedan iskorak na svakom pogledu, da bi uspeli da u kontinuitetu budemo ovde i da bi uspeli da budemo konkurentni. Ja sam se negde ranije rekao da mislim da ćemo, što se igračkog dela tiče i tog dela, uspeti da budemo tu. Je sad, kažem, koliko će to donositi rezultate i neće, nije samo to, ovaj, mnogo je faktora koje o tome odlučuju, ali taj deo sigurno mora bude bolji, mora bude masovniji, moramo da imamo
pre svega i u organizaciji i u nekim drugim stvarima mnogo više nego što je recimo Radnički imao pre dve godine kad u toj sezoni nije uspeo da sačuva prvoligaški status. U ovom vremenu, pa i ranije, ali u ovom vremenu posebno od kako je Radnički prvoligaš, veoma često sam te pominjao. Marko Vidojević sprema plan, Marko Vidojević počinje pripreme, Marko Vidojević traži igrače i tako dalje i tako dalje. Imam utisak da u ovako organizovanom Radničkom je dosta toga palo na tebe. Prvo je trebalo da vidiš ko ostaje, ko ne, naravno u saglasnost predsjednika kluba, pa da onda krenete u potragu za novajlijama, neću reći pojačanjima, pa onda tražite i te bonus igrače i tako dalje. Bilo je više stepenika. Pa jeste, jednu ruku dobro, jednu drugu ruku malo i uzima dosta energije u tom smislu da odvaja od onog dela direktnog i što se tiče samog terena, ali sa druge strane opet svi ti igrači negde, ne mogu reći kroz proveru, ali kroz neke komunikacije, kontakte, koje probamo da ustanovimo, probamo da dobijemo pre svega tu prvu informaciju, pa onda procenjujemo da li je to igrač koji bi mogao odmah da pojača Radnički ili da dođe na neku eventualnu probu ili da ga vidimo par dana. Neki su došli tako pa su ostali zadovoljili su, neki su došli direktno, tako da je to neka stvar koja je naročito ovih prvih 10-15 dana bila aktuelna sa tom nevjerovatnim ponudom igrača. Ona traje i dalje, ali je većina igrača tu već negde našla neki svoj nivo na kom će igrati ili neki klub, nisu kažem svi, ali dalje ima toga, ali to je bilo jako izraženo negde od 1. jula do možda do pre jedno 5-6 dana, da je stvarno bilo non stop ponude. Mi smo negde procenili da ovi mogu, da ovi ne mogu, negde smo dolazili do toga da smo i pregovarali s nekim igračima pa su njihove želje daleko iznad naših mogućnosti i to smo morali negde sagledamo, tako da bilo jeste. Posle ima ga i dalje, ali sad, eto, ja se nadam da uz još neke male korekcije i uz eventualno još neke igrače, da ćemo se sad što više posvetiti ovome, da kako ćemo izgledati, šta ćemo raditi i kako ćemo pripremiti to za to prvo kolo. Najpre o timu koji je igrao Srpsku ligu, tu je bilo razgovora sa igračima, nije mnogo njih otišlo, bilo je dosta komentara. Među tim komentarima bio i moj, oko Ace Stojkovića, dao 33-34 gola, zaslužio da ostane i tako dalje i tako dalje. Da li su zaista tu neke razlike u zahtevima odlučile? Ne mislim da bacim akcenat samo na njega, ali on mi nekako pada u oči. Pada u oči zato što je jedini od standardnih igrača otišao. Oni igrači koji nisu bili nosioci te priče Srpskoj ligi, bilo realno očekivati da budu u višem rangu takmičenja. Tako da je to tu stvar totalno jasna. Ćirković je bio igrač Radničkog iz Niša, znači mi tu nismo pitali ništa. On se vratio sa pozemice u Radnički, ima neki svoj status tamo. I Stojković je jedini igrač praktično od onih koji su u Srpskoj ligi, u drugom delu. Mi smo izgubili neki igrače na pola sezoni, to se ne vraćam. U drugom delu nosili i imali bitnu ulogu. On je ostao tu, ali jednostavno nije se dogovorio oko uslova igranja za Radnički u ovom momentu. Znači to što je klub njemu ponudio, što on ima potraživanje, nije bilo tako da bi on bio zadovoljan i nismo nastavili saradnje. To je najjednostavnija stvar. Njemu je bilo predočeno da će tu biti još napadača igrača koji će normalno biti konkurencija njemu. Prošle godine ima Tomovića, ove godine bi sigurno imao nekog zbiljnijeg i kvalitetnijeg igrača i suština cele priče da financijski nismo uspeli, ne ja, nego oni ljudi koji se dogovaraju oko toga, ne pričaju o tome, da dođemo na taj nivo njegove tražnje i to je, eto, to je cela suština priče, on je otišao dalje i ja se više ne bi vraćao na tu priču. On je puno uradio u ovoj prošloj sezoni i golovima i samim tim što je bio tu i kako je to sve odradio i to je to. Za sad mi idemo dalje, okrećemo se nekim drugim igračima koji su sad u ponudi. Mislim da ćemo biti adekvatni gore i da je to, osim njega, kažem, svi drugi su tu. Da. E sad, trebalo je
tražiti neka pojačanja, ajde pojačanja ili novajlije. Rekao se da je na toj pijaci bilo dosta tih ponuda. Ovo što bit ću direktan, si uspio da dovedeš uz dozvolu predsjednika kluba, sad polako pokazuje rezultate i pokazuje da si za većinu njih bio u pravu. Dobro, kažem, nismo ni jednoga doveli da nismo znali koga doveli. Naravno. Sad, ima tu puno stvari. Nije svako došao iz iste faze, neko je došao iz neigranja, neko je došao iz ove ili zone lige. Ja sam negdje pričao tu da smo mi imali plan i bio je jasan da smo doveli 3-4 mlade igrače iz Srpske lige za koje smo mislili da će nadoći kroz rad i kroz pripreme. Onda se pojavio taj problem ili problem ili ne, bonus igrača koji treba da počinje utakmice. Pa su ti momci sad baš u prvom planu, a oni su igrali Srpsku ligu prošle godine. Sad treba da dođu u prvu ligu, u rang više, da se izbore jako su mladi i to su neke stvari koje nas prate. Kažem, koliko će oni biti pojačanja, sve će pokazati prvenstvo. Mislim da imaju određeni kvalitet, da su za ovo vreme koliko radimo, vidim da su ozbiljni, vidim da su posvećeni, vidim da hoće da rade, da su pre svega dobri momci, onda na sve to može da se nadogradi nešto. Imaju želju da se nametnu i to je vidljivo i to je dobro uz one koji su ovde. Oni pre svega treba da donesu neki kvalitet u radu, a iz tog kvaliteta u radu će da izađu najboljih 10-11 koji će da u tom momentu ili za svako kolo koji će da počinju i koji će da nose. Sad opet liga mnogo dugačka, ne treba nama 10-11, treba nam 18 ili 20 pravih momaka. I eto, nadam se da će te novajlije koje su trenutno, pa ćemo možda reći za 5-6 ili kola ili 5-6 meseci, reći to je pravi i on je pojačanje. Ali to samo teren može da da odgovor na to. Da li smo pogodili, koliko smo pogodili? Biću slobodan da pomenem golmana Šuljagića, Milenkovića, Mirkovića, Bajića sada došao. Možda ću zaboraviti nekoga, Strahinja Petrović, koji je povređen. Da. Tako da to su, ja bih rekao, da su ovi mlađi ne naljute prvoligaški igrači koji će dati trženu ekipi. E sad, među ovim mlađima ima nekoliko veoma interesantnih. Tu je Kostić Milutinović, tu je Radivojević, evo taj iz Gambije i juče tamo, koji je u napretku. Onda ima nekoliko naših... Grkovi mali koji je došli Kostić. Da. Tako da, evo, ajmo da o tome kažemo koju reč. Ti si vagao dosta kad si se odlučivo. Pa da. Pa to jeste ta suština što smo, eto tako, kako ste ih podelili sad na tu grupu igrača koji su već u nekim i igračkim godinama i koji imaju igranje za sebe, imaju i Super Lige, imaju kvalitet. Imaju karijere. Imaju karijere i onda se od njih uvek očekuje da kad dođe da budu nosioci, odnosno da budu ti koji prave prevagu, a od ovih mladih se očekuje da izrastu u nekom određenom periodu i da uz dobar rad i uz vreme koje bi uz ove igrače, uz ove koji su bili ovde prošle godine, nadošli i došli do nekog nivoa. Kažem, sad se opet vraćam na ono da su tu bonusi, ali nam je dobra stvar što i stranci određeni mogu da budu bonusi. I to nam opet daje neku širinu da možemo tu da, već sad imamo eto nekih 5-6 igrača sa ova dva golmana koji mogu tu da odgovore u tom delu. Imamo situaciju da Mirković dolazi iz neigranja i onda ima, evidentno je da se muči, da mu ne pada lako i da još traži sebe, ali sam siguran da igrač koji će kako prolazi vreme... Zna da igra, kako se kaže. To je neosporno. Ali sam siguran da će kako prolazi vreme i kako bude dolazio do svežine, kako bude ušao u trening i tako dalje, sigurno dati kvalitet. Siguran sam da i Strahinja možda kvalitet njega, nažalost, ta povreda udaljila. On je tu blizu, mislim da će već u sredu dobiti minute, već je počeo da radi, ali nismo hteli juče da rizikujemo. Sa njim ni malo. Milenković koji, eto, mislim da, ne mislim, nego siguran sam da je igrač koji sa 27-8 godina možda nosi ovu priču. Spasojević koji se pojavio, koji je, eto, recimo, nekih igrača koga smo hteli da vidimo, pa smo videli da ima određeni materijal, ali eto, juče odigrao u veznom redu dosta kvalitetno i koji možda bude i centralni bek, a možda bude i taj vezni igrač defanzivni pre svega. Ja Spasojevića nisam pomenuo, izvinjam se, da? Ma ništa, on ima tu puno igrača, pa nije ni meni koji se svaki dan s njima baš tako lako da ih sve nabrojimo i da ih ne nabrajamo, ali to je momak koji isto mislim da može da zavredi pažnju u ovoj ligi.
koji je igrao u inostranstvu 3-4 godine i koji se eto tu vratio i nadam se da će da nam pomogne, ali je eto dobra stvar što on može da bude i vezni igrač, može da bude i centralni bek, tako da u nekim rotacijama može nađe svoj prostor. Tako da ima tu Mali Kamenović koji radi odlično, recimo, koji je iz naše omladinske škole, koji stvarno u poslednjih pola godine pokazuje veliki pomak. Napredovao, a napunio je bukvalno pre neki dan, napunio 18 godina. Tako da je to jedan dobar materijal i mislim da je jedan igrač za verovatno za Radnički, za neku dalju perspektivu interesantan. I eto kažem, te Novajlije bi tako i podelili i sad imamo situaciju da i nadamo se da ćemo eventualno dobiti još neko pravo povećanje u narednih 5-6-7 dana. To ćete pitati posle. Ajmo o tim mladim igračima. Ja sam zaboravio Grka Kostasa, tu je Kostić Mirutinović, tu je Radivojević. Tu je Radivojević, ovaj naš koji je bio prošle godine, Neša koji isto, eto, ja ne volim da ih hvalim tako, ali isto kroz ozbiljnost napravi. Fakti su, da ih pomenem. Da, fakti su, da, ali on je, vidi se, isto pomak, on je uvek posvećen, uvek je na 100% i ja to stvarno volim i on je na 100% i na treningu i na utakmici, uvek daje najbolje što može. I to je jedna velika stvar i to je uvek za, ja to uvek cenim kod igrača, znači kod njega nema oscilacije u tom delu. I on je tu, leva noga interesantan ovako i nadam se, eto, s obzirom da protiv Trajala je igrao sjajnu utakmicu polovreme, znači toliko igrao da je mom kolegi koji vodi Trajal zapao za oko i pitao me ko je taj momak u toku utakmice, znači, ali kao mlad igrač ima te malo upadove uspone, ali generalno dobro dete i dobro radi i dobro nameće se i mislim da ćemo od njega imati neke koristi. Sa Grkom koji smo rekli, sa ovom dvojicom koji su došli iz Srpske lige, sa dva golmana, eto to je sa Kamenovićem Malim koji je tu negde. Eto, možda se pojavi još neko, ali mi svakako, Petrović. S obzirom, da, Mali Petrović, Novak, da. Da, ali s obzirom da imamo dva bonusa koji moraju biti tu, onda vi svakako morate imati jednog ili dva na klupi da bi eventualno, ako se ne daj Bože, desi nešto zamenili ovoga, a onda znači morate imati uvek 6-7. Zbog kartona, suspenzija ili neki drugi stvari koji će biti tu. Tako da, otprilike od 25 vi morate imati bar jedno 5-6 igrača koji su spremni stalno, a to su godište da iznesu tu priču. I ono što je osnova sad, neću da kažem treća grupa ili prva grupa, ali ono što je osnova, to su fudbaleri koje si imao i prošle godine. Cela zadnja linija, Cvetanović i Koković su sve bolji i bolji. Pati je tu, Toli će se oporaviti. Pobulić takođe, jedan od nosilaca igre prošle sezone, plašim se da ne zaboravim nekoga. Dakle, ono što je dobro, da ti na toj osnovi sada gradiš ovaj tim. Pa to je tako, to je logično. I mi smo juče počeli sa 7 igrača koji su bili prošle godine, to smo baš konstatovali negde u priči sa ovim, sa Piskovcem koji vodi Jagodinu, koji je pitao koliko smo izmenili. Ja sam mu rekao da je 7 igrača iz Srpske lige počeli učiniti. Kontinuitet, da. Da, pa morate imati neki kostor kada najteže je krenuti ni od čega. Tako znači, tu je ostalo, kažem, 12-13 momaka od prošle sezone, računajući i golmane, i onda na to sad treba samo nasložiti, dodati, videti gde šta i kako, da li će neko doći, pa će možda istisnuti nekog to koji je bio prošle godine tu zbog forme, zbog nekih stvari, ili će ovi koji su bili tu zadržati neke svoje startne pozicije, kako bi ja rekao, ali taj temelj imamo i na to moramo i probat ćemo da dogradimo da to izgleda što bolje, ali je mnogo lakše u tom smislu kad vi imate negde kostur neke ekipe i onda samo na to probate da ili da promenite ili nekome da nađemo novu poziciju ili nešto, ali generalno je bitno da imamo odakle da krenemo i tako smo i formirali, tako da je sad to trenutno tako. E sad sam te doveo svim ovim detaljima do onog dela gde treba na neki način podvući liniju. Ja sam to napisao lično neke svoje stavove, želim uvek da saopštim kako bi bio odgovoran prema sebi i Radničkom, da se u petak videlo da ovaj tim već dobija fizionomiju da raste, da tako kažem, i to je potvrđeno juče protiv Jagodine. Nije bilo trojice koji će tražiti mesto, nikome nije osigurano sigurno, nije bilo Tolića, nije bilo Strahinje, nije bilo golmana, ali dobiti Jagodinu sa 4-1 s jednim iskusnim trenerom,
Piskavcem na njihovom terenu, ajde sad malo i takmičarski da gledamo, pokazuje da si išao dobrom linijom i da je ovo što si sada napravio, ta jagodinska, da tako kažem, forma, već daje na neki način, uliva sigurnost da ćemo već u sredu ovde na ovom terenu, tu smo blizu, videti, ajde tako da kažem, onaj novi tvoj radnički koji praviš. Da. Ja sam više rekao nego ti. Da, ali kao što smo rekli negde posle na prva dva uvodna poraza, pa sad i posle ove dve pobede, sve u pripremama ovako ili onako, nije Jagodina trenutno merilo našeg i ne sme da bude naše vrednosti, kao što nije bilo objektivno da odigramo sa Radnikom i Surdulicu u tom momentu, ono što sam rekao, kada oni počinju ligu, a mi smo posle dve nedelje, pa i opet nije bilo merilo to što smo pokazali tamo, nismo pokazali baš toliko loše, ali kažem, to smo negdje konstatovali da će od Jagodine početi eto nešto da se pravi onako kako zamišljamo ili kako mislimo da može da funkcioniše, a opet ste pomenuli te neke igrače koji se nadam da će kad se oporave, a oporavit će se brzo, doneti još neki kvalitet i bolju konkurenciju. Da je trening merilo, uvek jeste i treba bude, i bio je dobar, i bio je dobar i prethodne nedelje, i postoji jedna stvar u pripremnom periodu što mi radimo tako, recimo, da ne očekujemo, recimo, da imamo neku svežinu ili da tu dođe neka utakmica, da mi određenu minutažu dajemo. Ako smo u kontinuitetu u 2-3 dana jakog treninga, onda ekipa ne može da deluje dobro, nije sveža i to može negde da zavara, ali ne sme da nas zavara. Mi moramo budemo pravi kad počne prvenstvo i sve se radi i proba da se uradi da bi mi negde ušli u takmičenje optimalno ili najbolje moguće što možemo spremni. A sada već dobijamo neke konture tima, to je istina i treba da ih dobijemo. Ima 15 dana, 14 u stvari, do prvog kola i onda sad treba da finalizujemo taj rad. Imamo utakmicu u sredu tu, ali opet će biti podeljena minutaža da bi onda u subotu opet imali pravu generalnu probu. I imaćemo ovde, i to moram da kažem, utakmicu sa Sinđelićem gde će dobiti ovi koji ne budu dobili celu punu minutažu u Vranju, dobit će ovde protiv Sinđelića. Ne, ovde za vikend. Obe će biti jedna u subotu, jedna u nedelju. I da bi opet i ti igrači imali 90 minuta u nogama, oni koji su eventualno dobili juče 15, 20 ili pola sata, da ne detaljišem sad, ali tako smo zamislili da bi za vikend svi igrači praktično imali po jednu celu utakmicu iza sebe i da bi tako ušli u prvenstvo. Eto, to je trenutno tako, kako će se odvijati stvari, zavisi pre svega od zdravstvenog stanja i od toga šta će i koliko će svako od njih doprineti u odnosu na to će i dobijati minutažu, to je jasno. Sad ovo pitanje mi je promaklo malo pre kad smo govorili o tvojim obavezama. Ja se izvinjam, moramo Bajića da pomenemo koji učer. Bajića ja sam ga pomenuo, da. Da, asistirao za gol i postigao treći gol i tako je jedan igrač koji je dosta interesantan. Mada je on imao jedno spuštanje u Srpsku ligu, verovatno nepotrebno. Sad prošle godine iz Bačke i Super lige se spustio tamo, ne znam zašto, nisam ulazio u detalje. Igrao je za IMT standardno, ali juče je isto pokazao da može da nam pomogne. Nadam se će bude tako. Počeo sam priču, ti si bio limitiran, možda si želeo da vedeš Ronaldo, ali ga je trebalo platiti. Dakle, sve ovo što si dovodio zavisilo je i od budžeta, od toga kako će razgovarati predsednik kluba i tako dalje. Dakle, imajući sve to u vidu, ipak si uspeo, gledajući i ovo juče i ovo što će uslediti, da dovedeš prave momke. Sve je to relativno, ko je pravo, ko nije. Relativno jeste, da. I to je početak, ali kroz komunikaciju s njima i ovo vidim, mislim da su to pre svega dobri momci. To je stvarno bitno da kad napravite takvu polaznu osnovu, da onda na to može se nadograditi. Da onda hoće da radi, hoće da shvati, da vidi gde je pogrešio, da shvati da trenutno nije tako u najboljem stanju i da sve kroz to, da se pomeramo zajedno ka nečemu što treba napravimo. Normalno da smo uslovljeni svi, svako je uslovljeni. Zato se i prave tolike razlike u futbolu, zato što postoji jedna, pričamo o top nivou, gde nema limita, gde neki klubovi mogu da kupe koga god požele, da uopšte nije bitno koliko će koštati, dovode ga tamo. I onda, pogotovo se odražava ovde na ove naše prostore, gde mi više ne možemo da pratimo taj futbol, zato što je to otišlo tako. Tako i ovde, na ovom nivou.
jesmo limitirani i to je tako, nismo mi bez ičega, ali smo takvi da ne možemo da ispratimo svakoga i ne možemo svakome da damo onoliko koliko poželi. Mi smo eto imali dobru volju da dovedemo Jacu Jovanovića, ali on je ovaj ozbiljan igrač u ozbiljnim godinama sa ozbiljnom pričom iza sebe i nismo uspeli da približimo stavove na Čukolubaru, naravno koja je daleko platežnija trenutno od nas. I tako je kako je. Imamo i momena da u Beogradu u ovoj, pričamo o ovom rangu takmičenja, ima 5-6 klubova, da ima sad ta Kolubara koja je nadomak Beograda, da imate u Novom Sadu, da imate tu, da im je neuporedivo lakše da naprave selekciju, Smederevo, bravo, da im je neuporedivo lakše da naprave selekciju i da igrač kad dobije približne uslove tamo i ovde obično reši da ostane tu, da je blizu kuće i da je na pola sata od tate i mame ili od devojke, ne znam. Tako da i to su neki detalji, oni tako gledaju. Tako da ovaj nije baš u tim pregovorima to tako, aj dođi sad odmah, ja ću doći, to je ovaj biće tu još, siguran sam, biće tu još ponude, pogotovo pričamo o periodu avgusta meseca kad ti igrači vide da nisu možda negde u prvom planu. Da nisu otišli u inostranstvo, svi hoće tamo. Da nisu otišli u inostranstvo koje svi oni ovaj obično čekaju, ali ovaj a da nisu u prvom planu Superligi, verovatno će biti nekog zvanja i neke ponude tih igrača koji Superliga je počela juče, znači za 5-6 kola, on kad vidi tamo sredinom avgusta da nije u prvom planu, verovatno će tražiti neke prostore da bi igrao i opet se i tu nadamo da možda možemo dovesti nekog kvalitetnog igrača, ali to su sve stvari, kažem, u odnosu na to što možemo da ponudimo i koliko smo doveli, ja sam zadovoljan, je sad, eto, mi imamo ovaj potrebu da dovedemo i mislim da ćemo to napraviti još jednog centralnog beka da bi ova dva igrača koji su standardni, koji su bili standardni prošle godine dobili konkurenciju i da ovaj uz ovog momka kojeg sam spomenuo koji može da bude centralni bek, može i da bude taj vezni, ovaj tu negde zatvorili priču jer to ne možemo ući u ligu sa dva ili tri centralna beka, tako da je to trenutno tako, eto, vidjet ćemo, ako se pojavi kvalitet, mi ćemo ga dovesti svakako, a svaki kvalitetan igrač će naći sebi prostor i doprineći. Uzeo si mi pitanje, upravo sam to želeo da čujem, gde bi, na kojoj poziciji, ako se ukaže prilika, želeo da imaš još neko igrač? Ma kažem vam, ako je kvalitetan igrač, ja bih ga želeo svakako. Ali... Evo, setio sam se Petrova, nismo pomenuli. Dobro, jesmo. Da. Ovaj... Pa i Davor je ovaj pokazao celu prošlu polusezonu praktično propustio zbog povrede, a sad je to meni kroz neke ove utakmice pokazao da možda bude koristan kao desni beka normalno i kao taj vezni. Zato sam to... Da, juče je to i dao gol, ovaj, nije dobio neku prevelju igra 30-25-30 minuta. Ali je Davor ovaj momak koji je tu godinama i koji je stabilan i koji ima neki kontinuitet u radničkom. Kažem vam, nemam sad direktno, kažem, dovešćemo golmana ili špica, ali ako se pojavi. Ono gde mislim da nema nešto mnogo prostora, to je taj ofanzivni deo veznog reda i ti krilni napadači kojih imamo podosta. A bio je tu jedan momak koji je, doći će opet u ponedeljak, koji je bio u napretku. Interesantan onako, dosta taj iz Gambije. Ja iskreno kažem, ne znam kako se zove. Ovaj, ali smo mi poprilično popunjeni na tim pozicijama. Mislim na ofanzivni deo veznog reda i mislim na te krilne igrače da imamo i Spasića i to Kostića i Kostasovog Grka i Demirković može da odigra i da šta znam, imamo tu ovaj 4-5 rešenja. To je Strahinja Petrović u krajnjem slučaju može da odigra kao desni napadač, tako da... Da, on je bio krilo u Radničkom Nišku, u Superligi. Jeste, on ima i može da odgovori tu, može da odgovori Strahinja na još nekim pozicijama. Tako da kad mi nude otprilike tu nešto i ne da ne tražim, nego uglavnom odbijem jer ne bi volao da tu dovedemo na istih profila na 10 igrača, onda bi to bilo smešno. Tako je. Ali eto, to je za sad to, pa ćemo videti. Zajednički imenitelj ili odgovor na sva ova pitanja u suštini su kvalitetan rad, dobra atmosfera i konkurencija koju si ovim napravio. Mora biti konkurencija, jer ovaj trening je naš sad recimo neuporediv u odnosu na moment kad smo igrali Srpsku ligu, ovaj, zato što sad tu već ima 24 igrača, a kad su svi zdravi, ovaj, sa omladincima i ovima koji iskaču zbog povreda, tu je 23-24 momka, znači ovaj, tu se sad dovodi po neki put u pitanje kad igra 10 na 10, koji će biti taj koji će biti sa stran, ali ako nije tako i ako oni to ne shvate kao nešto što je za njih dobro, onda je to problem. To postoji u svakom klubu i kažem, ovo je mnogo neuporedivo, ozbiljniji nivo takmičenja. I mnogo je utakmica u ovom delu sezone,
I ako vi možda s tih 14 kola na proleće možete izneti sa nekim manjim brojem igrača, ova 23 kola ne mogu sigurno se izneti sa 14-15 igrača, jer to je i padovi forme i povrede i sve. Znamo šta prati jedno prvenstvo i možda neka zamisao taktička da će neko da iskoči pa će igrati ovdje, neće igrati posle sljedeću i tako dalje. Ali da treba zdrava konkurencija i prava treba, da. I to nikoga ne treba da plaši. Ako neko postoji, ako postoji igrač koji se plaši konkurencije i kome smeta to što će taj biti takma s njemu na istom tom mjestu na kom on misli da ima prostora, onda je on u problemu, a mi smo samo vidjeli da ako ne trpite konkurenciju, nema nikakve priče. Ako te taj ne tera da svaki dan budeš bolji i da budeš pre svega bolji od njega, da bi se nametno da igraš, a da bi onda bio bolji od protivnika u subotu, onda to nije to. I da bude zdrava konkurencija. Ja mislim da je ambijent, atmosfera, kako se kaže u slučajnici, dobra. Da su momci ok, potpuno. Pa jesu, ne, to nije upitno, nego kažem vam, to mora biti, mora se na terenu vidjeti u tih 5-6 dana ili u 7-8 treninga koji idu od utakmice u utakmice, ko je taj koji je najspremniji da igra u nedjelju ili da igra za vikend. I ako oni ne shvate da ga ta konkurencija čini boljem, onda je, kažem, problem. Tako da mislim da ćemo imati, mislim da će biti zdrava i da će najbolji, pre svega kroz trenažni proces isplivati, jer ono što uvijek govorim igračima, nije šansa tebi, ja ti ne mogu dati šansu u subotu, ja ti moram dati šansu od ponedjeljka do petka da ti meni kažeš da si ti taj u subotu. Tako je. E tako, a ne daj mi šansu kad je utakmica, ne mogu ti dati ako radiš loše, to je jednostavno. Imaće slatke brige, ali o tome ćemo kad krene prvenstvo. Ako već nisi dobio direktora ili sportskog direktora, onda si ojačao stručni štab, došao i Milan Ćirić, vidimo da je tu uključen i Ivan Đunić, Baki Savić je još uvijek tu, Jončić od ranije, tako da jesi to kompletirao? Da. Nema Milana Stavela? Da, pa nema Stavela, ali smo eto sa Ćirom mislim dobili puno i siguran sam da je tako, jer je dečko koji ima iza sebe puno, prvo ima rad u kontinuitetu, drugo i u inostranstvu. Ambiciozan, hoće da uči. Jeste. Mislim da je to to nam je dobar moment da je on, nažalost, možda ostao u tom bez ugovora u Kini u ovom momentu, ali se otvorila ovdje priča i mogućnost da bude tu. I ono što je bilo evidentno i da je ostao Stavel, mi bi opet morali da tražimo tog trenera koji ima A licencu da bi on bio zvanično tu, tako da bi mi svakako tu morali da tražimo rješenje. A meni nije bilo rješenje da neko tu čisto pro forme sedi na klupi subotom, nego da neko hoće tu da radi s ekipom da bi taj bio uključen maksimalno. I mislim da smo sad ovdje sa Bakin koji je bio od početka, koji isto posvećeni hoće da radi, hoće dobro da radi, a ima i mogućnost da kroz mlađe selekcije i dalje nadograđuje sebe, ali za sad je tu s nama, sigurno će biti. I sa to je dobra škola za njega. Pa da, to je, mislim da je to najbolji put za sve te mlade trenere. Ja kad god, mislim, nisam ni ja sam tako radio i tako sam bio i tako sam, mislim da je najbolje da se formiraju treneri kroz to. Malo smo otišli s teme, ali ako ti hoćeš da dođeš odmah u prvi tim i da samo to bude jedina ideja, mislim da je pogrešna po meni. I svaki trener po meni treba da krene od toga da se formira kroz mlađe selekcije, kroz rad, kroz neke svoje probleme koje će da reši pogrešno, pa će da vidi gdje je grešio i tako dalje. Ali stručni štab će biti ovakav i nadam se ćemo funkcionisati dobro. To sad. Marko, i za kraj, za sve u životu potrebno, naravno osim kvalitetnog rada, posvećenosti, potrebno i strpljenje. Eto, ja sam strpljivo čekao da dođe do ovakvog jednog razgovora gdje smo, da tako kažem, pretresli sve teme, sva pitanja. Tako da, strpljenje još malo do 3. augusta. Ja mislim da idemo dobrim putem i, kako sam jučer poručio, napisao u naslovu da su momci jučer poručili da Prva liga računa i na Radnički. A Prva liga će, da, bit će kompleksno, bit će teško i treba strpljenje u svakom pogledu. Sad, bez obzira kako da će start biti ovako, onako, uvijek se nadamo da će biti pozitivan, ali, kažem, ima puno kola, 37 kola i situacija je takva da je to baš jedno maratonsko takmičenje. I tu treba biti strpljiv i treba neke svoje ideje i neke svoje stavove izgurati, bar ja to tako gledam. Znači, ne smije nas poljulja jedna ili dva poraza ili da nas podigne jedna ili dve pobjede. Znači, jednostavno treba da uhvatimo neki nivo i da se držimo onoga, da znamo šta nam je činiti na svakoj sljedećoj utakmici i da razmišljamo najracionalnije moguće. Sad, da li je to 3. mjesto, da li je to 12. da li je to ovo, to će sve da pokaže vreme. Znači, liga će jednostavno da uobliči to. Mi se nadamo, ja se nadam da ćemo sa svakim moći da izađemo i da odigramo najbolje što možemo, da ćemo biti konkurentni. Ja sad kažem,
u kom će to pravcu ići, ne smijem ni da prognoziram. Mislim da će ova liga, i znam u stvari da je dosta ujednačena i da tu negde detalji mogu da odluče. Ti detalji ako negde prevagnu na stranu protivnika taj dan, ne sme to da bude tragedija, ili ako prevagnu na našu stranu, ne sme da bude euforija, i to je jednostavno tako. Ja to tako gledam, mora se drži neka zlatna sredina, i stoga ako možeš da ideš ka gore i da probaš da uzmeš što je više moguće, ali je bitno da se što pre i još malo i pojačamo i kompletiramo, i da onda kroz ovo sve što smo radili do sad i prošle godine probamo da izvučemo najbolje što je moguće za klub i za grad. Ako sam dobro razumeo, cilj je ostati ove godine u ligi. Objektivno, ili da podignemo malo lestvicu. Možemo i mi podići malo ili spustiti, spuštati ne smemo, ali ako pogledamo objektivno ligu, iako znamo da smo na Vajli, onda mislim da bilo bi idealno da mi budemo u 8 ekipa i da mi prebrinemo sve brige u 30. kolu što se tog dela tiče. I siguran sam da od tih mesta koje će biti za ovo do tog 8. 9. koje će voditi u play-off neće biti velika razlika, nije bila ni prošle sezone. Ali postoje klubovi koji su imaju ili kontinuitet ili jednu ili dve sezone u ovoj ligi i koji otprilike znaju, imaju neko merilo, imaju nešto. Sad, što se pre priključimo tu, što pre uhvatimo taj priključak, vidimo gde smo u odnosu na njih, to će nam biti lakše. Ne bi ja rekao da je cilj suvi opstanak, ali je realnost da mi budemo tu negde u sredini tabele. E sad, kako će ići dalje, da li se neko nadao da će Zlatibor prošle godine biti četvrti i peti, objektivno nije, ali je krenuo dobro, pa se to tako desilo. Ili da će Inđija ući u ligu, niko nije prognozirao tako, ali to je bilo tako. Ili sad, puno je stvari, šta će se tu izdešavati, kakva je situacija u drugim klubovima. Mnogo je to kompleksno da bi pričali, mislim da treba se držimo nas, da uradimo najbolje što je moguće, što možemo, da budemo što bolji, što kvalitetniji, pa ćemo vidjeti. Čekamo 3. avgust i utakmicu u Kragujevcu. Neka bude onako kako ti kažeš i želiš i onako kako radiš zajedno s momcima, i nadam se da će tribine iz utakmice u utakmicu biti punije i da će Piroćanci razumeti sve vaše poruke, kao što je i gradska uprava razumela. Nažalost, osim njih, niko nije omogućio da Radnički napreduje, ali to nije tema za tebe. Jeste posledica, jeste uzrok, to je tema za gospodina predsednika. Marko, neka je sa srećom. Hvala.